mesecu grožđa i vina, sniženje cena u prodavnici Beli Labud. Bebi peškir 70x70 700 dinara, stolnjak 130x130 300 dinara, ukrasna navlaka 40x40 250 dinara, navlaka 50x70 flanel 300 dinara, krpara 200x70 1200 dinara. Akcija traje dok traju zalihe. Tu su još jastuci, jorgani, posteljina, frotir prekrivači, peškiri, bade mantili, kuhinske krpe, prostirke, pidžame, donji veš, sunđeri u tablama svih dimenzija. Sve to po pristupačnim cenama. Penzionerima prodaje robe na rate. Najveći izbor kućnog tekstila. Najpovoljnije cene u gradu. Trg Svetog Teodora Vršačkog 10. Tamo gde kupuju svi, kupujte i vi. Beli Labud, 27 godina sa vama. Na Miholjdan u Vršcu pretežno sunčano i onako miholjsko letnje toplo. U toku dana maksimalna dnevna oko 25 stepeni. Malo će nam pravi problem u toku prepodneva, nešto pojačan južni, jugoistočni vetar ili takozvana ova toplija košava. Posle podne će košava, ta toplija, preći u pravu košavu, ali će oslabiti. Jutros je izmereno 13 stepeni, relativna važnost vazduha iznosila je 60%, pritisak je 1012 milibara i duvala je slaba košava. U noći između 12. i 13. oktobra vedro sa temperaturom od oko 14 stepeni. Sutra sunčano i još toplije u jutarnjim satima, oko 11 stepeni. U toku dana oko 27 stepeni. U toku prepodneva nešto više oblaka, posle podne duži sunčani intervali. Duvaće prvo južni i jugoistočni, zatim južni i jugozapadni, a uveče istočni i jugoistočni vetar. Promena vremena stiže nam u nedelju posle podne. Još uvek toplo iznad proseka, što je karakteristika za današnji dan. Miholjdan, je li tako? Tako je. Znaš kako se kaže, ako do ovog dana bude topao period, onda se to zove miholjsko leto. Pa mi smo imali tako malo šarenilog nekog, ali uglavnom bi bilo toplo, možda se kaže, za ovih prvih 12 dana. Šta će da nam sledi u narednom periodu? Pa nemoj da misliš u dalje. Ne, kaže, narod nije dobro danas da se mislim napred. Bolje nazad što je bilo. Jeste, očekuje nas velika promjena i ona nam stiže u nedelju posle podne. Kažu, kad je na Miholjdan sunčano i toplo, onda treba očekivati hladnu zimu. Znaš šta, jeste, to sve je u redu. Priče su narodne sasvim tačne, mislim, to je bilo nekada, ali s obzirom da je danas ovo novo atomsko vreme, to za njega ne puj piki ne važi. To je za sada još uvek tako i u posljednjih nekoliko godina se mislim, tačno ustanovilo da je upravo to, da ne mora da znači da će zima da bude jaka, ako je na današnji dan sunčano. Da, ono što je karakteristika Miholjdana inače u prethodne 34 godine, koja je? Pa danas bi trebalo da bude od 10 do 19 stepeni, više polako i srednja temperatura opada. Najhladnije bilo je 1994. godine, tada je izmereno ujutru 3 stepena, a najtoplije ujutru 1993. godine, tada je izmereno 19 stepeni u litru. Najtoplije bilo je 92. i 93. Tada je u Vršcu izmereno 29 stepeni, dok je samo 7 stepeni izmereno 2014. Šteta što nismo radili tu paralelu, pa da zaista vidimo da li je narodno verovanje toplo. Evo, mogu odmah da ti kažem, na primjer 2012. godine padala je kiša ceo dan,
bilo je namršteno i hladno, a te godine je u Vršcu izmereno 26 stepeni u februaru mesecu. Znači, trebalo je da bude... Znači, jeste, vidiš da je tačno. Trebalo je da bude blaga zima, ona je bila jaka zima, temperatura je bila niska i hladna. Jesi rekao u plusu, zaboravio si minus. Zvini da ti kažem, minus 25 stepeni izmereno u februaru mesecu. Znači, to vidiš da... Znači, nije to. Nije to, jeste. Mislim, te jake zime, baš onako kao da tera inat baš tom narodnom verovanju. Upravo isto tako je i 2004. godine bilo hladno na Miholjdan i padala kiša. Izgleda da to ide suprotno. Pa je zima i te godine 2005. u februaru isto izmerena jako niska temperatura od čak 26 stepeni ispod nule. Ipak si u pravu, ovo je atomsko doba. Ne može se više meriti onako kako je bilo nekad u prošlosti. Kad je karakteristika današnjeg dana u pitanju što se tiče biometeoroloških prilika, kažu da su povoljnije za hronične bolesnike, naravno treba da se čuvaju srčani bolesnici i asmatičari, nesanica je nešto što je karakteristika današnjeg dana i reumatski bolovi, promenljivo raspoloženje. Pa jeste, ja sam se nešto budio noćas, ali to, znači to je to zbog toga, jer upravo je problem u tome što nam se pritisak polako, ali sasvim sigurno opada, znači beži ova anticiklona od nas dalje ka istoku, a stiže nam taj ciklon koji će nam naredne nedelje promeniti skroz klimu u onom pravcu i što bi se reklo, počinje hladniji deo godine. Da. Ajde da kažemo nešto i o ovom prazniku. To je inače praznik posvećen Svetom Kirijaku ili Svetom Miholju. Monah koji je rođen u četvrtom veku, koji žive u četvrtom veku i za koga je ostao taj monaški pravilnik koji kaže da monasi jedu jednom dnevno i to posle zalaska sunca. Pa jeste, danas je i ovaj četvrtak, tako da nije postni dan, inače mora da bude strog post kad je on u pitanju. Inače, mnogi Vrščani danas i slave današnji dan, imaju slavu, pa im čestitamo slavu i ovom pute. Tako da i poznate, često ljudi govore da li će biti tog miholjskog leta, on je stalno pominjan kao neki svetac koji određuje kako će nam biti vreme u narednim danima. To uglavnom svi kažu i da svi vole to takozvano miholjsko leto, jer je kao nije neki produžetak nečeg toplog vremena koji bi hteli da ostane, da bude, ali nažalost ove godine je takva promena da će to da vidimo od ponedeljka nam temperatura i za 10 stepeni niže nego danas. Da, i treba iskoristiti današnji dan pa nešto i uraditi, pošto to nije praznik kada se ništa ne radi. Tako je, da kažemo još i Vrščanima, da za vreme vikenda spremi... Ne samo Vrščanima, ti uvijek zaboravljaš da nas gledaju izvan granica ovog grada. Dobro, možda kažemo da svi... Da se koji svi, nas gledaju. Koji nas gledaju, spremaju, znači, muški deo familije da sprema pećke, da ih očisti i spremi za grejanje, ženski deo da sprema sobno cveće koje ima napolje, da unesu unutra. Eto, to su te obaveze koje ih očekuju ovog vikenda. A još uvek se i zimnica sprema, nemoj ni to da zaboravim. Pa jeste, dobro, još i to, ali ovo je sad važnije. Ipak ova sobno cveće je osetljivo jako i ne može da trpi temperature od 7-6 stepeni u toku jutra i čak će krajem, da će nedelje biti 2 stepena ujutru, a maksimalno je samo 12-13 stepeni. To je za njih mnogo hladno.